Ukoliko se pripremate za sadnju voća kasna jesen je najbolji period za to. Tokom duge zime, kada vegetacija miruje, mlado stavlo će imati dovoljno vremena za ukorenjivanje. Svakako su naši voćari i naši proizvođači više opredeljeni za tu jesenju sadnju, obzirom da se sadnice bolje primaju, razvijaju bolji korenu sistem tokom zime i na proleće bolje napreduju. Preporuka jeste svakako primena sertifikovanog sadnog materijala, bez obzira na površinu voćnjaka koji se podiže. Jednom je to dokaz o zra zdravstvenoj ispravnosti takvog sadnog materijala. Jesenje kiše će pomoći korenovim dlačicama da se prime za tlo i pripreme biljku za fazu zimskog mirovanja. A kako pripremiti koren voćke za sadnju? Ono što možemo primeniti prilikom sadnje voća i dati impuls sa sadnicama u samom startu jeste preparat kompanije AgroUnik koji se zove Slavol VVL koji se primenjuje pre sadnje, tako što se sadnice potapaju u dvoprocentni rastvor slavola VVL i nakon pola sata može da se krene sa sadnjom. Sadnice koje su držane u ovom rastvoru bolje napreduju, formiraju jači i bolji korenov sistem i napreduju brže u prvoj godini nakon primanja. Sadnice moraju biti posveđene tako da im mesto kalemljenja bude desetak centimetara iznad zemlje. Ne treba saditi ni previše plitko da ne bi došlo do izmrzavanja niti previše duboko. Najbolje je ako se još uvek vidi trag do koje dubine su bile posađene u rasadniku.